Union Art predstavlja. Realizaciju projekta je u celini podržala Fondacija za otvoreno društvo Srbija. Ograničena serija. Inspirisano istinitim događajima i ličnostima. Lep prolećni dan. Ispred jednog parkića, na trotoaru bulevara, šetaju prolaznici. Pokraj kontejnera za smeće, naslonjen na štake, prosjek, invalid sa savijenom nogom, traži pare od dve prolaznice. Pomozite lepe moje, Bog vam dao zdravlje i sreće. Prolaznice okreću glavu i odlaze. Prosjak kune za njima. Rugobe jedne crkle da Bog da. Đavo vas odneo, ruke vam se osušile. Iza leđa prosjeka, nadmeno hodajući i vodeći pitbull terijera na povodcu, ali bez brnjice, dolazi 30-godišnji kriminalac strašnog izgleda Ćelija. Ćelija udara ćušku uplašenom prosjeku po glavi. Jesam li ti rekao, debilčino, da nam ne kuneš klijente? Nije dobro za posao. Izvini, gazda Ćelija, molim te, neću više nikad. Za kaznu, daj mi sve pare od juče i zapamti. Lepa reč, gomilu para donosi. Prosjak potvrdno klima glavom. Ćelija mu pokazuje u pravcu obližnje žardinjere i kioska. Ugledaj se na babu. Vidi samo koliko će love da izmuze od onog pederčića Bojana. Baba, sirotinskog izgleda, drži na žardinjeri kofer sa nakitom. Nakit bira Bojan, 19-godišnji frizer, blago feminiziranih pokreta. On je transrodna osoba, rođen kao interseksualac, a sad devojka zarobljena u muškom telu. Bako, spakuj mi ove lila minđuše, ove 3 narukvice i ovu ogrlicu. O, hvala Bojane sine, to ti je sve 700 dinara. Tvoja devojka će biti oduševljena. Bojan, primetivši Ćeliju, uplašen brzo daje babi novčanicu od 1000 dinara, a od nje uzima nakit. Evo, bako, zadrži kusur. Bojan odlazi. Baba, zbunjena velikim bakšišem, novčanicu brzo skriva u nedra. Bojan prilazi kiosku u kom radi lepa, zgodna 25-godišnja Sofija. Zdravo, Sofija, zlato. Je li izašao novi svet stila? Jeste, Boki, tu ti je dole, mislim sa desne strane. Bojan se saginje i traži časopis među štampom. Na obližnjoj klupi u parkiću 2 13-godišnja dečaka, moderno obučena, sa skupim mobilnim telefonima, igraju igrice i gledaju ka kiosku. Je li ovo što se natrtilo na kios muško ili žensko? Muško, vidiš da ima svetlo-plave patike. Da, ali ima i roze majice. Onda je i muško i žensko. Ja bi pre rekao ni muško ni žensko, ali šta god daje, odvratno je. Fuj! Ote mi reč iz usta. Kod žardinjere. Ćelija besan vadi iz babinih nedara 1000 dinara, baba crveni, a ispred kioska... Sofi, ne deluješ mi dobro. Opet me je kaznio šef Krmak, ali ne mogu sad da ti pričam, čekam ga da mi doveze robu. Onda dođi posle u salon da ti ujedno sredi malo i kosu. Bojan odlazi sa časopisom. Dolazi Ćelija sa psom, polako i šepureći se. Pas zastaje i vrši veliku nuždu na granici trotoara i parkića. Ćelija se okreće ka babi i viče. Baba, počisti kasnije ovo, nije u redu da ljudima bude prljavo ispred kioska. Dečaci na klupi dive se Ćeliji koji prolazi. Ćelija je stvarno faca. Vođa navijača, uspešni biznismen i reketaš pun para.
a priča si da nema ribe u kraju koju nije kresno. Pa kako ne bi? Vidi kakav je mužjak. Ribama sigurno gaćice same spadaju od uzbuđenja čim ga ugledaju. Međutim, Sofija gleda za Ćelijom i gnuša se. Povraća mi se od ove nabildovane, novokomponovane i kriminogene vreće govana, a najgore što je klincima idol on, a ne neko pošten. Za to vreme, desno od kioska, na uglu kod semafora, 18-godišnji violinista svira violinu. Bojan i grupa pešaka mu se dive i daju priloge. Prilazi Ćelija i lupka Bojana prstom po ramenu. Peterčino, rekoh li ti da ne paradiraš ovde na mom placu? Ali zašto? Ne radim ništa. Čuti tu! Zagađuješ mi kraj i kvariš mi pogled na ove divne ribe. Ribo jedna smrdljiva! Ćelija udara Bojanu jak šamar preko oka. Bojan beži u parkić. Prolaznici se panično sklanjaju i gomilaju na semaforu na kom je crveno za pešake. Začuđeni violinista obraća se Ćeliji. Pobogu, što ga udari? On uvek da neku kintu i babi i meni. Znam, ali to je jače od mene. Ćelija prilazi atraktivnoj plavokosoj komšinici, staroj oko 25 godina, i napadno gleda njene raskošne grudi. Komšinice, koliko beše tražiš po komadu da ti izmasiram te mlečne žlezde? Dosadan si. Koji put ti već kažem, nisu na prodaju. Stvarno si grupa plavuša. Danas je sve na prodaju. One nisu. Ne da kravica, Milka, Vime, pa ne da. A šta misliš da te kao bik malo oplodim od pozadi, ha? Jao, ne maltretiraj me više. Idiote, zvaću policiju. Ćelija praska u smeh i pruža komšinici mobilni telefon. Evo ti moj mobilni. Mislim, koji ti inspektor treba? Pali se zeleno svetlo i svi pretrčavaju desnu ulicu. Ćelija sa psom ulazi u desnu ulicu. Na pločniku je njegov nepropisno parkiran džip. Pas piški po znaku, zabranjeno zaustavljanje i parkiranje. Mali Rom, 10-godišnji ulični perač šofer Šajvni, pokazuje Ćeliji opran džip. Evo, brate Ćelija, opro sam ga, sjaj se ko pasja munda. Mali Rom pruža ruku da mu Ćelija da neki dinar, ali ga Ćelija samo pljeska po njoj, kao kad se pozdravljaju košarkaši. Mali Rom se nervira. Ćelija besno škripeći gumama odlazi džipom. Malo potom, pred kioskom, Mali Rom ubeđuje Sofiju da mu proda cigarete. Shvati, mlađi si od 18 i ne smem da ti prodajem cigarete. Ali ponovo ti opet kažem, nisu za mene, džemska glavo, nego za mog čaleta. Eno ga gore čisti u parku, ne stiže da kupi pa poslao mene. Sofija daje Malom Romu cigarete. Dobro, ovaj put ću da ti progledam kroz prste, ali... Hvala najprelepša, Bog ti dao zdravlja, sreće, blagostanja. Jao, ćuti, ne glumi mi onog prosjaka sa ćoška, molim te. Mali Rom odlazi. Dolazi baba sa metlicom. Bako, pusti, ja ću to da očistim. Nego ne razumem zašto te Ćelija tako maltretira. Zato što mu dugujem. Posle tragedije dao mi je da ovde radim, a i da spavam u njegovom podrumu. Posle kakve tragedije? Prošle godine moj sin je prokockao naš stan i izvršio samoubistvo, pokoj mu duši. Baba i Sofija se krste. Dolazi čistač, 40-godišnji Rom u uniformi gradske čistoće, s metlom i kantom. Neka, ja ću počistim ta govna, to mi je posao. Majstore, jel ti sin dao cigarete? Koji sin? Pa onaj mali crni što pere šofer Šajbne tamo. On? Ne bre, on mi nije. Nije ti dao cigarete? Koje cigarete? Na zidiću, u desnoj ulici, Mali Rom nudi Bojanu cigarete. Uzmi, brate, zapali da se smiriš. Vidio sam kako te Ćelija lupio iz čista mira.
A ja kako tebi nije dao bakšiš što si mu oprao džip? Nije ukapirao da mu tražim pare. Ne razumu ljudi, nas cigane i vas pedere. Ali ja nisam peder, nego transrodna osoba. Pa nisam ni ja ciganin, nego romska osoba. Ali šta vredi da se bunim? Ljudi nas ne razumu.